Sada predstavljamo gosta, direktora studijenske poliklinike, doktora Radomira Račeta Pešića. Nadima Kostade, da. ostrica, ili tako? Da, da. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vam i vašim gledocima. Kako je zdravstveno stanje naš, naših brucoša? Jesmo li uspeli da napravimo prve preglede? Pa, znate kako, svake nove, svake nove školske godine u Nišu dolazi na nova generacija studenta. Mi ih zovemo Brucaši. Znači, i onda samim tim oktobre mi počinjemo aktivnost, aktivnosti, dižemo malo viši nivo. Počeš prvo od njihovog upisa na fakultet. Ove godine smo preduzeli nešto po prvi put da smo direktno prisustovali kao, kao ustanova i njihovom dodali indeksa kroz smislu obaveštenje i pruženje informacije u startu da znaju koja je njihova ustanova i koja je za njihovo lečenje i koja će se dalje starati ne samo o lečenju nego i o daljem razvoju i zaštiti njihove zdravlja. Znači, ogranili smo mobilne timove od naših stručnjaka gde su uključeni bili i sociologi i socijalni radnik. Mi je, je mislim, i sociologi i socijalni radnik u jednog čoveka i psiholog. A, znači, normalno i naše redovne doktore. A, koji su sa sestrama, znači obilazili su fakultete gde su putem razgovora, animacijom, znači onda putem lakerovki takozvanih nekada sada se zovu flyeri, znači davali sa jednim ovako širokim obaveštenjem koje sve usluge mogu dobiti u na našoj zdravstvenoj ustanovi i kroz razgovor i ako pokaže neko interesovanje već odmah može da se javi. Normalno početak školske godine obuhvata i novi nov ciklu sistematskih pregleda. E, to vezanje sistematski pregledi. Ono što smo rekli, nešto što je jako važno, doktor Pešiću, to je da sada ti ljudi investiraju u zdravlje, da bi, jel da u našim godinama mogli da kažu, jesmo zdravi ljudi. Ne znam koliko mare studenti, ali na nama je da ih stalno na to podsjećamo. Mi ne znam koliko smo marili, mislim da i nismo mnogo razmišljali o zdravlju <laughs> kad smo sve mogli sa 20 godina. <laughs> da. A, mogu da kažem da, znači, prvoshodno, znači, da ste lepo premetali, naša osnovna uloga nije samo kurativa njihova lečenja. Ne daj Bože da ih baš lečemo, ipak to su a po nekoj definiciji, a i po njihovom subjektivnom osjećaju zdravi ljudi, mladi ljudi. Znači, naša prevashodna uloga je prevencija, znači njihova edukacija i razvijanje zdravih stilova života. I kao tako, ustanova, mi smo maksimalno posvećeni tom delu naše obaveze, koje je, u stvari, i predstavlja svrhu našeg poštojanja. A mogu da kažem na vaše pitanje da li su informisani, da li su obavešteni, pa da vam kažem, a u dobrom delu slučajeva jesu. Interesantno pojavljaju se da su najmanje obavešteni o mentalnom zdravlju, o tim problemima na primjer 100% ono što mi obuhvatimo kroz naše sistematske kroz normalno mi se ne završavamo samo na sistematskim kao što znate imate ste prilike da posetite i našu stranicu Facebooka Ja sam bio prijatno iznenađen gospodin Perčić kad se video prvo koliko imate pratilaca odnosno ljudi koji se informišu na toj stranici. Druga stvar, koliko redovno žurirate i koliko administrator želi da približi studentima ovaj jako posećenu stranicu, a imate i svoj sajt. I koliko se prati i komentariše. Da li sam prijatno iznenađen? Definitivno to je nova tehnologija i dobro je da ste prepoznali Facebook kao način da komunicirate sa studentima, jer obrni i okreni, to je to. Ne možda pobegnemo od Facebooka i nekih stvari. Pa to ste lepo primetili. Mi se nalazimo u post-tehnološkom periodu, znači civilizacije, je tzv. informacijalna Znači, da bi mogli da se prilagodimo i da budemo u korak sa njima, Mi moramo da nađemo način da dođemo do njih. A pošto su njihova osnovna sredstva komunikacije, kao što ste lepo primetili, ponovo Facebook, Twitter i ostale, Normalno, pored toga, mi imamo i naš sajt koji se trenutno ažurira offline, što bi rekao moj administrator njegovim rečnikom da se poslužim. Bravo A... za to. Nije to slučaj sa, sa, sa drugim zdravstvenim ustanovama i sa drugim organizacijama. Obično se kasni dva, tri dana. Gledam, ono, Vi izbacujete bukvalno na 3-4 sata neku novu vest, Što je redkost? Pa, mislimo da moramo da budemo u stalnoj komunikaciji sa njim. Da, uopšte je našu misiju, da je tako nazivamo obavili, kao što sam malo prepočeo da vam izlažem, znači mi moramo da imamo a, tu bliskost kroz vreme i prostor sa njima. Sam rekao mi, pored fejsa, znači mi kroz, tih, kroz toj set informacije koje njima pružamo, znači osnovne informacije, to ste videli radno vreme, ko kad radi od lekara, da li dolazi do čak do trenutnih promjena, onda našim akcijama, znači zajedničkim ili sa domom zdravlja ili samostalno, znači o nekim danima zaštite zdravlja uvezano za neko bolenje, primjer dan, bobre protiv alkoholizma, pušenja ili slično, kao što vidite, to postoji nacionalni kalendar u ovom slučaju, a mi imamo i svoje, imamo čak i mogućnost kada odemo na teren. Znači, ja sam više zastupnik toga i da mi ne čekamo, no i dolaze kod nas. Znači, nego da idemo tamo. Mi smo često prisutni čak i na mestima gde nas najmanje možete očekivati zdravstvenog radnika ili saradnika, a to su, na primjer, indeks njihovi restorani. Znači, onako, sedne, moja ekipa dođe, sedne, Bravo. oni dađu tu, sad po, malo porazgovaramo, malo animiramo šta vas interesuje i tu gađamo teme koje njih direktno interesuje. I mogu da kažem da su, ja sam se iznenadio prijatno, a, u odnosu na, na polnoprenosove polno transmisijone bolesti su vrlo, vrlo obavešteni, čak imamo i jednu analizu a, koju smo radili 2015. znači analizu, sociopidemiološka analizu, nema je ovde kod sebe, mogu da nam to sam našim osnivačima, gradskim ocima dao i ministarstvo poslao, jedna veoma obuhvatna analiza socioepidemiološkog stanja za 2015. godinu. To ćemo raditi sigurno i sada i za 2016. malo kasnije, ali ćemo gledati da to završimo, jer tu na osnovu te analize mi tačno imamo uvid gde, šta i kako treba pojačati. I onako, tri segmenta sam izdvojio, onako koja su predmetne interesovanje, zarazne bolesti, reproduktivno zdravlje i već ste pomenuli da veliko interesovanje se tiče tog mentalnog zdravlja. Pomenuli ste i psihologa, i socijalnog radnika, i čoveka koji jednom studentu koji je u nekoj krizi, u nekom problemu, da li zbog ocena, da li zbog materijalnog statusa ili zbog toga što mu ne ide fakultet, ima neki problem koji valja što pre rešiti. Ajmo da krenemo od mentalnog zdravlja. Malo pre ste lepo primetili, znači, Brutuš, nova generacija. A, a po našim statistikama, one, iz osnovne analize, skoro dve trećine njih novo pridušlih na fakultetu su van niša, poreklo. Hmm. Znači, tu se pojavlja posebna problem. Znači, ljudi koji dolaze u novu slinu, to su mlade ljudi koji su istrgnuti i zaštićene svoje socioekonomske situacije. Znači, bez roditelja, u novom okruženju, sa novim ljudima. Živjela sloboda. Između ostalog, bez onih stega. I sve to treba ukomponovati, normalno, i novih ljubavi koje se javljaju. Znači, sve to, plus obaveze na fakultetu, nervoza, da li će da upiše godinu, da li neće, da li će mu krene dobro, kako će da se snađe, počeš od knjiga. E, i u tom trenutku, znači, njima je potrebna pomoć. Znači, bakar neki ljudski razgor prilaze. Mi, zato vam sam i ovo rekao, uglavnom i ti naši timu su više fokusirani na tu prvu godinu, znači na novo pridošle studente, da su sve te prihvaćeni od sredine u kojoj su došli. Jer, a, setite se, ja sam studirao Nišu, tu isto, isto. E, ali da. obojci smo bili vojci. Pa kad odeš u vojsku, pa kad se nađeš u početku, gde se nalaziš, ko šta... Treba ti dva, tri meseca, da, što bi da. naši ljudi rekli, znači da se zdušimo da, nekako, pa da. da krenemo. Ma to si isto ponovilo na fakultetu. Dođeš, pa se sve nekako snebivaš, pa se pitaš da li će da ti krene, pa počneš da tripuješ, da će od prvih mesec dana da ti zavisi čitav život i, i, i posao i budućnost. I to bude jako neprijatno. Meni je takođe, jako značajno i važno meni, ljudima, javnosti, da razbijemo stigme o psihijatru, o, o čoveku sa kojim razgovaramo, da to ne samo bude praksa u, u, u tom periodu kada dođe Brucoš ovde ima problem, već i za, za neku budućnost. O, oko toga ćemo još, ali imao nekoga na vezi koji bi da u, uzme učešće ovaj naš razgovor. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, gospodin Stenoviću. E, drago mi je, izvolite, uh, slušamo vas. Jedna stvar je po meni mnogo bitna. A, nekada ste imali Ja sam iz Niša otišao u Beograd da studiram. Uhum. Vratio sam se pa sam prešao na Niški fakultet jer nisam imao para dalje da studiram u Beogradu. Bilo skupo u to vreme, 80. i tamo četvrte, pete godine, tako da. Ovaj, ali iz je jedna činjenica, bio sam ja u toj studijenskoj poliklinici, mislim, ono, po pravilu tamo. U Beogradu ili ovde u Nišu? Pa i u Beogradu u Nišu imate i tamo i ovde. e, ovaj, samo da vam kažem jednu stvar. A, ti godina smo izašli iz vojske, Ja sam 1984. bio na Kosovu, bio sam odvojen od tate i od mame i vrlo sam se lepo odvojio od tate i mame, me vojska lepo odvojila od tate i mame i naučila da budem čvrst. Sada šta ima gospodin? Ima gospodin mlakonje koje spavaju do 10-12 sati i sad ćemo mi njima da uvodimo psihologe. Izbacite psihologe, dajte im lopate i krampove u ruke, pa neka gospoda vide kako se zarađuje hleba. A ne stalno psiholog, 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 psiholog. Psiholo. Ti su psiholozi ušli u vojsku, uništili su u vojsku. Gde god su ušli psiholozi, uništili su sve živo. Znači, ako hoćete, studenta, hoćete da studiraš, gospodine, da vidimo mi, pre nego što studiraš, da ti obavimo lekarski pregled, pa da vidimo koje probleme imaš. Da ustanovimo da li si ti sposoban da budeš sutradan učitelj, nekad je, recimo, akademija učiteljska bila velika stvar, da vidimo da li si ti sutradan sposoban da budeš lekar, Znači, izvolite obavite pregled tim znači, ljudima Znači, psiholozi samo smatrate za pojedinu oblast. Jel' i mnogo toga se, prijatelju, promenilo od onih vremena, pomenuli ste godine kada smo nas trojica studirali do danas. Složit ćete se, mnogo toga se promenilo, pa nekada su postojali i studijenske zadruge, pa smo tu lopatu koju sam ja doživeo u ovom razgovoru kao jednu metaforu koju ste upotrebili, ovaj, la, la, latili smo se te lopate u to vreme... I bilo je i radova i svega, od tada do sada država je prošla kroz tranziciju, kroz sve nesreće koje koje su se desile. Pad morala. Ha, moralne norme su takođe poremećene. Ovaj dvostruki standardi, korupcija, mito, poremećen sistem vrednosti, da ne govorimo sva zla koje mogu jedno društvo da zahvate, zahvatili su nas, tako da i ove generacije koje dolaze sigurno nisu imune na sve to. E, da prokomentarišem u ostalom, za pojedine fakultete jesu psiholozi jako bitni. On mi se dopalo, kaže, učiteljski fakultet posebno je bila trijaža da se vidi još od malena, da li može od malena, od prvih godina, da li može neko da, da sutra da nabavlja taj posao ili ne. Dobro, lepo ste rekli, naša zemlje je unazad na jedan više decenski period prošlo kroz strašne po strašnjem purgatoriju, da ga tako nazvam, čistalište jedno i zaboravljeno, mi ispustili su još jednu, jednu vrlo čestu pojavu, a, to je otuđenost. Otuđenost. Znači, jedno i drugih. E, e, možda u tome najviše ja prepoznajem u luku psihologa. Pa isto da razjasnimo. A, kod nas a, a, ima jedna predubeđenja u odnosu na psihologa i psihijatra. A, psihijatar uglavno medicinski патолог To je medicinska grana, čisto medicinska, a psiholog kao stručni saradnik on se bavi više zrajenjem, tako da dakle, kažem. To su znači, znači tu krodno ima i tu suštinsku razliku. Da znači, psiholog ne postavlja dijagnozu. Nema prava za to. Ali on je tu kao pomoć što ispod doktoru. To ima veze sa otuđenjem sa onim da, razgovorom. I, a, mnogo je bitno, ja za to kažem, a, razumem, ajde ja, mi smo tu opet nekako bili u ovoj sredini, pa jesmo tu neku našu a, pu, a, školsku tranziciju, da tako nazovem, preživili Blaša. Mnogo Blaša. <coughs> pa i vojsku, <coughs> to je, to moram da se složim, kakav psiholog u vojsku bio tamo 70. i 80. godina, ma nisi smeo da se žališ mami i tati na vojsku, o što u pismima, to odma rečeno nemoj da sam čuo neko da piše da se žali ima slušate ma kakvi to je vojska vojska e eh? tu se popustilo takođe što kaže psiholozi pokvarili vojsku ali to jeste još jedna od novina a... <laughs> političar da, da. a ja se izvinjam, ali to je opšticav a mislio sam na prvenstveno na mnogo toga se promenilo znači a, ja smatram da baš treba ljudima priči treba ostvariti komunikaciju jer to je jedini način da se otvori da kaže što je stvarno problem. Drugo, mi zaboravljamo u naše vreme a i tako da ga nazovem, znači, ovoliko izazova nije bilo. Sećate se, mi smo živjeli u uređenijem društvu, znalo se uči škole, srednja iz naše generacije, seća se to da neko ne upiše fakultet, to je bilo ono, znači obično neki po dva fakulteta, znalo se fakultet, završiš, ženiš se, znači doživotni posao. Na to je vremena više ne postoje nije bilo ni toliki socijalnih razlika? Naravno, i u našoj ovoj studiji analizi, baš i uvodna, uvodna priča na tu temu, znači da se mnogo toga izmenilo, da su socijalne razlike velike, sad, u ovom trenutku, znači, tranzicijenom, da su problemi otuđenosti, znači, odvojenosti od porodica, svega pravi taj jedan, jedan, jedan problem veliki. I normalno ja znam da mi kao profesionalci svom poslu ne možemo mnogo što šta da domestimo tipa porodica, otac, majka, brat, sestra, prijatelji i tako. Ali mi smo tu, ja sam to kažem, da pomognemo. Da lakše prođe taj period. Hm. Jer drugo, postoje još mnogi izazovi koji je Žiku u naše vreme nije bilo. Mnogih izazova, novih. Uha, e. da. A, jeste. Postoje u našem periodu i bolesti zavisnosti. Ali mnogo, mnogo... Mnogo manje, mnogo manje. A bolesti, zavisnosti i zavisnika nije bilo u toj meri na, na, na fakultetima i visoko obrazovanim ustanom kao što, što je danas, nažalost. E, to je još jedan od poroka koji se valja, protiv kojih se valja boriti. Drugo, imate još jednu pojavu. Evo, malo pre smo zapričali, tem, začali temu o tome, o informisnosti koji su glavni problemi znači, kod njih i kroz razgovori i kroz teme koje se nameću. Uh, interesantno da imate uh, gojaznost, je li kohlizam ponovno u zamahu? Gojaznost? Gojaznost, da. Znači, uh, znači zato što ne, uh, moram, taj zdravi, zdravi stil života, bavljenje sportom, fizička aktivnost, uh, vezanost za mesto, znači, pravi njima taj problem. I čak su tu i dosta slabo informisani šta treba preduzeti. A, imamo jednu tendenciju, na primjer, ovo malo pa sam rekao i pojeval, ne, sad malo pretiška reći alkoholizam, ali konzumiranje alkohola. A imamo interesantno pojeval da u prvoj godini imate manje zastupljenost, na primjer, imate po, po pitanju bilo koliko pijete, da li jedan, da svaki, da dedeljno, da mesečno. Mm Kakvi su rezultati? Pa, na primjer, da piju, kada dođe prva godina, znači, znači prva godina, glede, radimo sistematski izobuhvata prvu i treću godinu. Mm -hmm. Znači, U prvoj godini imate situaciju da oni koji piju svaki dan, barem po onim anketama koje su oni radili, 1%. Znači, dosta. Od 1%? 1% koji svaki dan pije. A onda, što se tiče koji piju nedeljno, imate negde 20%, oni koji nikad nisu komizumirali alkohol 40 i nešto a koji je dan ili sporadišno na jednog u 10-15%. Ali interesantno... To nisu loši rezultati. Da, je. ali interesantno, u trećoj godini se povećava veće konzumiranje alkohola. A uši su da li, kaj... učili se, <laughs> da, da učili ta... se od starih studenta, ali, kako se to radi. Da se kaže, ima čak jedna naše... tu, uh, <laughs> mi smo neko tumačenje i dali u toj analizi, a da približavanjem postepenog kraju fakulteta, onda počinju da razmišljaju o daljoj budućnosti, šta će biti dalje. Znači, da li ću naći posao, da li ću naći pravu ljubav, pravu osobu, da li da idem van ili da ostanem. Znači, mnogo toga i sada, to su već odluke koje mladog čoveka opredelju za ceo život. Tako da kažem. E, i u toj situaciji možda lakše nekako da se posegne za nekom dopuskom <laughs> hemijom da se to lakše i preboli nekako ili odloši. A odajem slobodnu interpretaciju, ne baš preterano stručno, zbog auditorijuma da ne budemo... Još jedan izazov, ne znam, koji ste uh -huh, lagodniji život, ne? I kada je reč o uh, muškoj i ženskoj populaciji i mogućnost, taj sad, jako smo nežni zbog programa, kažemo, da ne dođe do polnoprenosivih bolesti. Takođe i rizik. Od toga? Ne znali ste to detektovali? Interesantno je da samo 1% i u prvoj i trećoj godini je rekao da nema saznanja o polotransmisijanim bolestima. Samo 1%? 1%. 86% je iznala stav da je vrlo dobro postavljeno. A od osoba koji već su puštili u seksualne kontakte odnose imamo da preko 80% koristi zaštitu. Opa, to je fantastično. Interesantno, znači tu je, a, tu je, sad možda neki procen gore dole, ja ne držem baš sa podatke u glavi, ali to je jedno, jedno, jedno solidno, solidno rezultat. Ima li pojave, ajde kažemo, polno prenosevih bolesti sifilisa? Vrlo redko. Recimo, Znači, ja nešto ne raspolažem, mislim da smo mi, mi smo obavezi to da obavestimo, znači epidemiologiju, da se pojavio slučaj mm -hmm. To. Um, ja mislim da sada, koliko sam ja pet godina u da se to nije desilo. I interesuje me koliko devojke brinu o svom reproduktivnom zdravlju, jer sve analize pokazuju da se, nažalost, i kod raka grlića materice i kod raka dojke ta starostna godina spušta i da već od nekih, hajde kažemo, opunoletstva treba redovno raditi što samo pregled dojke ili redovno ići na te preglede. Interesantno je na najopterećenih mojih odeljenja, pošto mi ne imamo službu, imamo dva ginekologa, su baš bole, su zaštita žena. Odlično a to je opet pozitivan signal da vode, znači računa o svom zdravlju. Drugo, i mi im tu pomažemo, ja malopre sam vam rekao da mi našim mobilnim ekipama koji idu na teren, vrlo često su prisutni ginekolozi. Znači, oni s njima razgovaraju znači, na teme koje njih interesuje. I verujte mi, a, a nemaju zazo, nemaju osjećaj se stida kao u našim vremenu, pa ne sme da pita, pa sve se ne biva se, se, se. Ne, direktno, tema to me interesuje. interesuješ karcinom, dojke, šta ide, kako ide. U direktnom razgovoru. Direktno. Da. I, i ja to hrabrujem i moje kolege da to podrži dalje. znači, smatram da je majka svih tragedije i nesreća neznanja. A, kaže, nije sramota pitati, ali je sramota ne znati. Ne. ne znam, jer iz iz neznanja se i mnogo toga loše grača. A na ovaj način i vidim da oni to prihvataju i ja sam mnogo srećan zbog toga. Jer onda post... ukriju se istomatsko dođu kod nas. I, i posto znači, steknu naviku kontrole. Mnogo je bitno, lepo ste primetili, bar jednom godišnje da se poseti. A, ginekolog. A sada na, naši ginekolozi su, is, kao su znate, po našem zdravstvenom sistemu izabrani lekari. Znači, moji lekari trenutno, dva ginekologa, imaju nego preko, ja mislim, skoro devet hiljada opredeljnih. Devet hiljada opredeljnih. Možda je sto gore, ali to je znači kako... To je pritisak ogromno. Pa ja zato plus sistematski. E, Jer oni prolaze kroz sistematski obavezno ginekolog. I e, verujte mi, dosta se trudimo e, i kroz tu edukaciju, a i kroz lično dolazak od ginekologa, kroz razgovor, da shvati sad ta značaj. Normalno, a, deo našeg e, lekarske priče u tome je ono što pripada osnovnom zdravstvu. Znači, klasičan pregled, pa, pa, cito, znači, ultrazvuk imamo i to čak. Dobro, ovaj, koliko sam ja razumao, i dosta se čini prevencije, prevenciji, a i dosta je slobode tih mladih ljudi da pitaju, što kaže, nije kao u naše vreme, kada je definitivno to je gledalac, malo preko sve bilo drugačije, ako imate neka pitanja, tu smo mi još, još 5-6 minuta u studiju, 415-07-03. Pomenuli ste gojaznost. Juče je ovde kod nas na televiziji bio pregled, preventivni pregled i kod većine ovaj, stoji ono sklonost ka gojaznost. I dalje je to zbog godine ili ne, ali gojaznost jeste rezultat pre svega loša ishrane. Ne to da je neko halapljiv, gladan i sve to, nego izdebalansirane ishrane. E, stvarno, ako ti svaki dan jedeš pljeskavice, burgere, tu brzu hranu, pa onda ovaj, malo kolače ili nekih slatkiša, pa ne se zaustaviš ako to nije jelo sa supom, da će supa da te malo zasiti, pa salata da dosti, pa kad dođe do glavnog jela ti ćeš da, da budeš onako, tako su nas učili, da, da budeš umeren, već ako kreneš odmah u glavnog jela ti si zbriso tri tenjera. Pa, Bojim se da nam tu fali malo kulture. U pa, to je opet znači, stil zdravog života. A znači, nisam, znači, ne kvantitet, nego kvalitet, šta unositi, kako unositi, u kojoj količini. Ali, a, postoji još jedna stvar fizička aktivnost. A koliko čovjek, se fizički bavimo? Čovjek je jedna mašina koja stalno mora da bude u pokritu. Vi kao što znate, mi nismo preživari. Nemamo dva želuca pa da bude kao kravice na poljani, pa možda jedeš pa 5 dana preživaš. Čovjek ima male želuca. Njega je biologija, evolucija je tako napravila. Da bude stalno u kretanju, stalno u pokretu. Da traži hranu. Mm. Znači, mi ne možemo ogromnu količinu. Želuca sam po, po svojoj uh, anatomskoj građe vrlo malo. Mali, Niste rastegljivi. Da. A, ali, nakon tako smo ustrojeni. Zato mi jedem u češćim obrocima, ali manje. I priroda je rekla da treba se krećemo. I, da i u tražemo. proseku 20 km aktivno mora biti kretenja. Tako smo programirani. Hm. Bukvalno. Tako nam je vrsta. E, u ovoj modernoj civilizaciji, normalno, a pogotovo u studijenskoj populaciji koja je, što se kaže, fiksirana za sto, za učenje. Znači, dosta vremena provodi u pasivu, u neaktivnosti. E, i to isto pokazuje se še je stvar, da su vrlo zainteresovani kako da pobošaju svoju kondiciju kroz fizičku aktivnost. I to da vrlo često postavlja pitanje. Znači, ja ohrabrujem to i, i da, znači da, bi, znači, da smo pogodili priču. Ako njih interesovani oni postavljaju pitanje. Vrlo znači, logično. Onda smo, im, onda smo stavili sebe u fokus interesovanja i onda kroz to možemo da im plasiramo pravu informacije. Ali ima još jedna stvar. Ti mladi ljudi jednog dana će biti doktori, pravnici, ugledni ljudi, inženjeri, sad me zameri neka struka. Znači, ajde da tako nazovemo jedna kulturna elita, stvarlačka elita ovog naroda. Pa pored tog svoga, svoje društvene uloge koje imaju u tome, oni imaju jednu drugu, još jednu, ništa manje bitnu, prosvetiteljsku. A samim tim i tu ulogu da šire to znanje koje su stekli iz opšte higijene, fizičke kulture, opšteg obrazovanja, odnosa prema svom telu, prema svojoj duši. Tako da oni će nama, to što mi njima sad njih učimo, oni će nama da pomognu sutra, pasirat će drugima. Jeste, <laughs> ja s kolena na koleno ide. I sada, ja, samo još jedno pitanje za kraj. Gospodin Pešiću, o, da li je potrebno, ono, i da, iako smo zdravili bolesti, prvi put odemo da nas evidentiraju tamo na studijenskoj poliklinici, da, da otvorimo karton, kako je šta za one koji su sa strane, to je jasna stvar i lako, ali iz ovih bližnjih krajeva kako to ide? Isto, mogu da prebace karton na studijenskoj, znači javio se izabranom lekaru, znači našom koji se dalazi znači, u opšte službi, a izrazi želju da želi da prebaci karton, no da bere kog lekara želi, znači koji će ga nadalje lečiti, potpiše saglasnost, e, karton prebaci iz doma zdravlja ili iz neke druge ustanove gde se već lečio i što e, se tiče taj kurativni zaštitni deo, nastavlja tu, a kroz prevenciju, kroz sistematske, isto postoji mogućnost opredeli i tu je obuhvaćen I ja insistiram, zato je ovo bilo ove godine po prvi put da su a, naši, iz moje ustanove, bili prisutni i na dodeljivanju indeksa. Da odmak odmah na samom izboru pruži informaciju o nama, da postoji svest o tome. I znači, i mi svake godine pravimo spiskove, baš fakultete, negde sa više uspeha, negde sa manje, da svoje studente pošalju pod obavezno sistematske, to je i zakonska obaveza. E, to je, bio, to je bila i preporuka kada smo mi počinjali da studiramo, tad nije bila ovako konkurencija kao sada, da kartom bude otvoreno u studentskoj poliklinici, upravo zbog tih preventivnih pregleda i stavnim kontaktom, a i danas, ove što kažete, jeste prednost, između ostalog je ta što postoji neki plan i program od, rekao smo, fizičke aktivnosti do mentalne higijene i zdravlja i reproduktivno zdravlja. Još jedna napomena. U studenskoj poliklinici, aj tako, da zovemo, to je stvarno pravo ime Zavoda za zdravstvenu zaštitu studenta, ali lakše studenska. Lakše, ne, nekako za život taj naziv. Imate u još jednu stvar. A, kod nas se ne zakazuju preglede. Odmah. Odmah. E, pa to jeste. Znači, a s obzirom da... A oni moraju žuri na predavanje i vežbe. Mi smo ba zato imamo tu slupu tu nekakvu fleksibilnost. I te što da je dobio upravdanje kod vas. <laughs> jedino da smo okrenuti u izvrstvu, to smo okrenuti prema višim nivoima zdravstvenih, zdravstvenih ustanova, sekundarnom ili tercijalom. Tu smo u programu, ali među nama. Znači, on odmah do, dolazi do svog lekara. E pa to jeste predvrst. E, zato što ta populacija, te opet kažem, mu treba trebao malo posebnije sagledana, jer njen značaj je mnogo veliko. Pa rekli smo, kreiraju društvu, u nekoj Hvala budućnosti. Što kaže, od njih zavisi sutra šta će nas da uče i generacije koje dolaze. Da. Hvala vam, direktore, na gostovanje i na razgovoru. Pa vidjet ćemo se mi za par meseci ponovo. Ja imam, ako međuvremenu radite neke istraživanja, a vrlo su zanimljiva, mene je ohrabrila činjenica da 80% od 100 anketiranih studenta koristi kondom u seksualnim kontaktima, da sve znaju o zaraznim bolestima da nismo imali skoro slučaj neke zarazne bolesti i da ovaj se interesuje za mentalno zdravlje, za pomoć psihologa, pa ako zatreba i psihijatra što da ne, i što su zainteresovani da se bore protiv gojaznosti. Sve, su, sve su to nek elaborirali smo nekoliko rečenica. Hvala još jednom. A mi ćemo sada o bezbednosti u saobraćaju da govorimo. Ne znam, kako stoje stvari u minula 24 sata, ali znam da je u minula dva dana bilo dva teška saobraćena udese na sreću. Teško onako po slici i po šta bi moglo da bude petro ljudi je što teže što lakše povređeno. Niko nije u životnoj opasnosti. Najprej stravične slike iz prve kutine i sa Merašinske petlje kada je kamion šleper udari u kamion na tovaran drvima. Pre Prevrnuli su se. To je zaista teška slika bila, a gotovo u poslednjih deset dana, na dan dva, čujemo pešak povređen na ledenoj steni, u Durulano, u centru, ne kako je u minulo 24 sata, saznaćemo vrlo brzo, a na putevima širom sveta, kaže statistika, na svaka tri minuta jedna osoba izgubi život, a svakog četvrtog minuta smrtno strada dete, poražavajuće. To samo govori koliko je važno da se o bezbednosti u saobraćaju govori i da se edukacija radi od najranijeg uzrasta. E, tu je ključ čitave priče, pa ću da se vratim U ono vreme kad smo mi bili deca, časovi ispoznavanja saobraćene kulture, pa nam kažu to je pešački prelaz, pogledaš levo, pogledaš desno, pa pređeš, pa crveno, zeleno. Pa su nas učili od malena. Ne znam da li sada rade, ali dobro je što je prepoznato to kao metod da sutra dan to budu ozbiljni vozači. Agencije za bezbednost u saobraćaju i Gradski savet za bezbednost organizuju nišu, niz predavanja za najmlađe a se u cilju smanjenja, kako broja samih nesreća tako i stradalih i povređenih u njima evo priče